Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Evo me posle nedelju dana možda. Današnji video će da bude o knjigama koje sam ja pročitao u novembru. Tako da ćemo malo da porazgovaramo o tom. Ja sam u novembru pročitao 4 knjige. Pa ću onako sad malo nešto reći o njima. Neću ići nekim hronološkim redom, pravo da vam kažem, ne znam ni ja kako sam ih čitao i kojim redom. Znam koju sam poslednju pročitao, ali manje je to sve bitno. U svakom slučaju, prva knjiga o kojoj ću vam govoriti, nju sam uzeo na sajmu, u pitanju su Aristofanove 3 komedije. Mene ova knjiga, moram priznati, nije preterano oduševila u nekom umetničkom smislu. Likovi su mi bili poprilično nemotivisani, karakterizacija likova generalno loša kod Aristofana. Ja sam čitao samo njegove žabe u srednjoj školi. Takođe, humor mi je bio poprilično onako prizeman. Ono što se meni ovde dopalo konkretno jeste što smo preko ovih komedija saznali mnoge stvari u antičkoj Grčkoj koje bi možda na neki drugačiji način takođe saznali, ali malo teže, dok su komedije nekako onaj stvaran život, onaj život sa trgova. Ono što od sve tri ove komedije, meni se najviše dopala poslednja, komedija Pluto. To je, čini mi se, i poslednja komedija koju je Aristofan i napisao. Ona nam govori o bogu po imenu Pluto, on je bog novca. I tokom svog života, pre nego što je oslepeo, on se trudio da daje novac samo onima koji to zaslužuju. Njega je, dakle, Zevs oslepeo kako ne bi mogao da razlikuje da li je osoba koja mu traži novac valjana ili rađava, i na taj način mu je naravno otežao život. U ovom, konkretno u drami, odnosno u komediji Pluto, ima najmanje tog prizemnog humora, najmanje prizemnih likova, a ima dosta filozofije koja je onako poprilično pragmatična. Tu se pojavljuje jedna starica koja predstavlja personifikaciju siromaštva, odnosno ona nam iznosi tu teze zbog čega je siromaštvo bolje od bogatstva i kako ćemo se, oslobodivši se bogatstva, osloboditi mnogog bremena, to jest velikog bremena koje ono sa sobom nosi. Tako da od sve ove tri komedije mogu da kažem slobodno da mi se ova komedija Pluto najviše dopala. Ono što je takođe karakteristično za Aristofana jeste da on izvrgava ruglu i naravno vreme u kom živi, posebno političare, takođe i neke pisce s kojima je delio pero, tako da ima tu onako svačega, ali nisam nešto preterano, moram priznati, eto, oduševljen. Ne znam da li ću se ponovo vraćati Aristofanu, ali svakako mi je drago da sam se upoznao sa njegovim stvaralaštvom. I što se tiče kritike, video sam da je ona isto podeljena, dakle, postoje oni koji su ga vrlo rado prevodili, koji smatraju da je genija, postoji oni koji smatraju da ovo nije vredno čak ni da se prevede. Tako da, eto, u svakom slučaju, to je jedna od knjiga. Druga knjiga koju sam pročitao su Avanture Artura Gordona Pima, Edgara Alana Poa. Ovu sam knjigu takođe uzeo na sajmu i ona nam govori o mladom dečaku po imenu Artur koji, budući da je njegov deda advokat, on je onako podvrgnut rigoroznom vaspitanju, ali u jednom trenutku on shvata da je njegova duša željna avanture i odlučuje da se sa svojim drugom Avgustom otisne na jednu morsku avanturu. Avgustov otac, gospodin Bernhard, čini mi se, je kapetan broda i mladi Artur pomoću svog prijatelja, to jest uz pomoć prijatelja, odlučuje da se ukrca na brod, da se sakrije u kabinu, i kada oni već odmaknu toliko daleko da ne mogu lako da se vrate na kopno, da on odatle izađe. Međutim, ono što je isprva bio plan za jednu bezazlenu avanturu, pretvorit će se u pravi košmar i svakako jedno nezaboravno iskustvo za Artura. Ono što se meni, moram priznati, dopalo kod ovog dela jeste što je ono
toliko puno naboja i uzbudljivosti koje je opet lišeno banalnosti. I ono što je majstorstvo, po mom mišljenju, po ovo ovde, jeste što vi u jednom trenutku dok čitate ovo, ne možete da razaznate šta je stvarnost, a šta je java u okviru samog romana. Dakle, šta je stvarnost, a šta je san. Bolje reći, jer u jednom trenutku i ta stvarnost koju vi mislite da čitate, dakle pričamo sada o stvarnosti na nivou teksta, postaje stvarnost košmar i stvarnost san. I to je ono što je meni u ovoj knjizi fascinantno. Dakle, sam kraj koji vam neću otkrivati zbog onih koji će možda da pročitaju, predstavlja opet jedan moment sna, jedan trenutak kada vi ne znate mislim, može da se na mnogo načina interpretira taj kraj, ali vi ne znate da li on zbilja, šta će doneti ta čitava izmaglica kroz koju oni gledaju. Da li je to još jedno buđenje, da li je to jedno ponovno zaspivanje. Zaista sjajna knjiga i moram priznati da bi mnogi današnji pisci nekih krimića ili trilera mogli da se ugledaju na ovu knjigu koja, moram da priznam, nema nikakve elemente kao što je, nema ništa od elemenata ili bar ne većinu tih elemenata koje posjeduju današnji krimi romani ili krimi priče, ali ono što je ovdje majstorstvo jeste kako autor samo pomoću atmosfere može da vam unese jezu. Dakle, nije za to potrebna ni krv, ni noževi, ni pištolji. Dakle, dovoljno je umeće da vi napravite od položaja svetlosti u kabini, od lica spram svetlosti, da napravite priču. I to je ono što je majstorstvo, po mom mišljenju, Edgar Allana Poe. Tako da sve pohvale za ovu knjigu i sve preporuke za Lom izdavaštvo, zato što su im knjige zaista sjajno i urađene i odštampane. Tako da, eto. I posljednja knjiga koju sam pročitao u novembru je Smrtonosno bela Roberta Galbraitha ili nama vrlo dobro poznate J.K. Rowling. Moram priznati da je ovo najbolja knjiga u serijalu o privatnom detektivu Kormoranu Strajku i iako ona ima 700 strana, ja sam ih progutao. One, što se tiče dakle ovih knjiga, ovih krimi romana, oni idu gradacijski, slobodno mogu reći. Dakle, prvi roman Zov kukavice se meni možda i najmanje dopao, zato što je bio jedan klasičan uvod u žanr, ali kako su knjige odmicale, tako je bogatstvo zapleta, bogatstvo likova bilo sve veće. Konkretno u Smrtonosno beloj dolazimo do vrhunca što se tiče svih ovih zapleta. Dakle, tolika minucioznost koju je ona ostvarila u ovoj knjizi što se tiče detalja, što se tiče zapleta, što se tiče nemogućnosti da lako dođete do rešenja, to me je zbilja onako zadivilo. Ja nisam mogao da otkrijem ko je ubica. Knjiga nam govori o mladom Billyju koji dolazi u kancelariju Kormorana Strajka. Billy je dečak koji ima određene mentalne probleme i govori kako je kao mali prisustvovao ubistvu jednog deteta. Ono što Cormoran Strike i njegova asistentkinja Robin Ellacott uopšte ne mogu da posumnjaju jeste da će se ta izjava mladog Billya kasnije povezati sa većinom slučajeva koje oni prate i dovesti do jednog rešenja koje je zajedničko za sve njih. Mnogo likova ovdje ima i morate onako da budete baš skoncentrisani kada je u pitanju ova knjiga. Morate da vodite dosta računa o detaljima, da vodite dosta računa o sitnim stvarima koje mogu da vam onako odvuku pažnju. Verovali li ne, ja sam napravio ovo, držim u knjizi, kao neku vrstu porodičnog stabla dok sam čitao, zato što pravo da vam kažem nije bilo drugog načina da sve pohvatam, jer ima mnogo likova, mnogo priča i oni su na različite načine povezani svi zajedno, tako da sam morao da napravim neku praktičnu mapu da bih mogao sve to da pratim, ali u svakom slučaju, kada je u pitanju, dakle, ovaj krimi serijal J.K. Rowling, definitivno najbolja knjiga u serijalu, po mom mišljenju, za sada. Tako da, eto, ukoliko ste
ljubitelj krimića, ukoliko ste pre svega ljubitelj J.K. Rowling kao ja. Ja sam više ljubitelj J.K. Rowling nego krimića, moram da priznam. To je moja topla preporuka. Tako da, eto, to su ove četiri knjige koje sam ja pročitao. Pišite mi dole u komentarima da li ste vi čitali nešto od ovoga. Ako gledam negde tamo u stranu, to je zato što se snimam ovom prednjom kamerom, jer sam shvatio da mi je mnogo lepša slika i praktičnije. Tako da, u svakom slučaju, pišite mi da li ste vi nešto od ovoga čitali i kakav je na vas utisak ostavilo. Lajkujte video ukoliko vam se dopada, a mi se vidimo u nekom narednom. Ćao!